Sada ćemo govoriti o atlasu, ali ne onom koji se koristi za geografiju, već o prvom vratnom pršljenu koji je vrlo važan deo kičmenog stuba. Da li tako mali deo našeg organizma može napraviti velike probleme, otkriće nam stručnjak koji se godinama bavi atlasom, specijalista neurofiziologije i doktor hiropraktike, Petar Dinić, dobro nam došli, doktore. Bolje vas našao. Možda su neki i čuli da atlas može biti izmešten, da može biti pomeren. Ali hajde za početak prvo da pokažemo gde je atlas i zašto je on važan. Atlas je taj pršljen koji pokreće glavu i zbog toga je jako važan. A ono što je najvažnije zapravo je to da atlas se projektuje u tom delu gde se nalaze vrlo važni moždani centri. To znači... Vrlo blizu mozga. Jeste. Zapravo on dodiruje taj deo mozga koji mi nazivamo produženi mozak. To je tu. I tu se nalaze, to je najvažniji deo zapravo našem organizmu. Tu se nalaze centri koji kontrolišu život, znači kontrolišu rad srca, krvni pritisak, disanje, tu se kontroliše stepen budnosti. Taj mali deo ovde je izuzetno važan za naš život. Tu se kontroliše život. I sad atlas se nalazi, ako sad stavimo, na primjer, to u taj deo potiljka, to je potiljačna kost, ovo je atlas, to je prvi pršljen, to je ovo što diram sad, ovo je to. A ovo je taj drugi pršljen aksis koji je spojen sa atlasom i praktično oko tog, sad ću da vam pokažem, oko tog nastavka densa, to je ovo ispod, to, tu se atlas okreće i praktično pomera glavu. Mozak dolazi, znači tu, ulazi u tu, taj deo gde se nalazi produženi mozak, a atlas se nalazi u neposrednoj blizini tog produženog mozga. I sad to malo pomeranje atlasa, znači to je praktično je ovako, toliko, to je 2-3 mm na jednu i na drugu stranu i rotacija 2-3 stepena samo ovoliko, ako se to vidi. I kad se atlas pomeri tih 2-3 mm... Pritiska arteriju. On vrši pritisak na taj krvni sud i krv ne dolazi kako treba, ovde ne prolazi i ulazi ovde u mozak gde se nalazi taj produženi mozak, to je tu. I onda se mišići tog dela potiljka zatežu. Znači, dolazi do spazma mišića i zbog tog spazma počinju glavobolje. I vi onda osjećate te glavobolje i potiljačne glavobolje i te druge vrste glavobolja, znači da su migrene ili su te tenzione glavobolje i takozvane klaster glavobolje. Klaster, da, migrene. To su puno ima različitih vrsta glavobolja. Međutim, ako je atlas pomeren, a on nije pomeren kod svih ljudi, apsolutno je netačno da je atlas pomeren kod svih ljudi i da sad svi mi trebamo da idemo da nam koriguje atlas, a pri tome ne znamo ni kako da dijagnostikujemo da je atlas pomeren. Kako neko da prepozna, odnosno da pretpostavi da mu je možda pomeren atlas? Koji su to simptomi pored eventualnih glavobolja? Atlas je pre svega odgovoran za određene poremećaje koji su vezani za glavobolje, za vrtoglavice. To su onda različiti tipovi vrtoglavica. Imate neka ljuljanja, pa tonjenja, tako dalje. Onda tu su isto problemi vezani sa bolovima u vratu. To su nekad ponekad trnjenja po licu. Osjećate tako trnjenje po glavi, po licu. Sad dolazimo tu do funkcije i tog dela produženog mozga, gde se kontroliše zapravo stanje budnosti i sna. Ako je on dobija manje krvi i ako je tu pritisak postoji, on će sigurno isto da utiče na vaše neko stanje umora. Možda koncentraciju. A onda će preko stanja budnosti da utiče na vašu koncentraciju, a onda i na vaše pamćenje, a onda i na vaše raspoloženje. Da, da, da. Ali od čega se pomera atlas? Atlas se pomera pre svega zbog toga što vi možete da imate neku traumu. Mogli ste da imate neki saobraćajni mali udes, mogli ste da padnete kao dete negde i da tim padom pomerite atlas. Dešava se, ne uvek, ali se dešava da čak pri porođaju, kako se asistira u porođaju, ponekad glava može da se okrene kod deteta i da se i tim manerom pomeri atlas. Ali ako nije bilo povrede, postoji sasvim realna mogućnost da vi imate izmešten atlas, a da je to posledica nekih navika. To je, na primjer, ako spavate na stomaku. I ako spavate na stomaku, vi onda okrećete glavu na jednu stranu ili na drugu. I trajno pritiskate. Zbog te rotacije vrata, vi vršite pritisak, zapravo dolazi do spazme mišića vrata i to može da pomeri atlas. A loš jastuk? Loš jastuk je isto jedan od mogućnosti. Često se dešava da ljudi vole da gledaju televiziju, pa legnu na kauč, pa se nasloni na kauč i tako mu glava stoji, onda tako on zaspe. I to može da pomeri atlas. Zato što se ti mišići zbog tog položaja zamaraju, ulaze u taj spazam i oni onda vuku i mogu da pomere i tu. Nešto što je jako bitno, naš način života, sa kompjuterima puno,
sa time što vozimo, što smo i pod stresom, utiče puno da mi imamo taj položaj, to držanje tela, koje je zapravo ovako. E, a ja ću da vam pokažem pravilno kako da se ispravite. Evo, možete da me pratite i da radite zajedno sa mnom. Apsolutno. Ja ću sad da se okrenem iz profila. Gledajte, ja ću sad da uradim ovako. Udahnem i povučem ramena nazad. Sad polako izdišem i spuštam ramena dole. I sad na kraju ispravim glavu. Evo, to je to. Znači, vi spustite ramena, izdahnete i onda ispravite glavu tih par milimetara da se glava ispravi. Ne podižete bradu suviše gore. Brada ostaje paralelna sa podom. Znači, to je tu. To. To je dobro. Mnogi ljudi drže podignut ramena kada se isprave. To je jedan od manifestacija stresa. Mm-hmm. E, to je ono što je jako bitno reći, da stres, bez obzira i šta radite, i koliko sedite za kompjuterom ili vozite, stres je jedan od glavnih mehanizama koji dovodi do spazma mišića, koji onda postepeno sve više... Pomera atlas. Vrlo logično, doktor. I stres jeste glavni uzrok svih bolesti danas. Ja bih voljela i da nam pokažete kako izgleda nameštanje atlasa, a neko da nam se pridruži, jer verujte, kao i obično, ništa ne boli. Korekcija atlasa već ide 120 godina, ali tu korekciju atlasa rade ljudi koji su obučeni za to i koji završavaju fakultet za tu hiropraktiku. Ne takozvani kostolomci. Tako je, koji traje 5 godina i kada oni završe taj fakultet, onda su oni doktori hiropraktike. To je hiropraktičar. Ovo ostalo su kostolomci. Doktore, da vas pitam, pre nego što biste dami namestili eventualno pomeren atlas, mi to sada ne znamo, bilo bi vam neophodno da je pregledate prvoručno, a onda da uradite rengenski snimak. Obavezan rengenski snimak, jeste. Mm. Rengenski snimak služi zapravo da vi napravite, da vi vidite položaj atlasa i da onda napravite tu analizu, da izvučete te linije, da se vidi kako to izgleda i onda imate formulu na osnovu koje vi određujete kako ćete da korigujete te atlas. E, pa hajde da pokažem. Ja ću da vas zamolim da vi ovde lepo sednete, pa polako da legnete na bok, na vaš levi bok, i sad dolazi do korekcije. Pacijent je u ovom položaju, e sad mi namještamo glavu, tako da glava dođe na ovaj jastuk. I sad ću ja polako da namestim jastuk, da može da se to... I vrlo je važno to nameštanje glave, jer se time namesti pravilan položaj za korekciju atlasa, što je jako bitno. To je instrument i sad... Interesantno ima libelu. Jel to, jeste, to je ono što mi zovemo vidite, libela? Znači, to su uglovi. Ovde je jedan uglomer, a ovde na samom ovom instrumentu je drugi uglomer ovde. Da, da. I sad vi to trodimenzano nameštanje određujete preko te formule. A formula vam daje na koji način, sad pod kojim uglom, uzimajući u obzir ta dva ugla, ovaj ugao ovde i ovaj ugao ovde, ja mogu da onda priđem i da napravim taj maksimalno precizan dodir koji će upravo u tom trenutku dopusti atlas. Znači ja dođem ovdje ispod uha, jer se tu projektuje bočna strana atlasa i znači ja ne dodirujem kožu pacijenta, da. Ne znam, može se vidi, vidi se, i to da. Je sve. Znači pacijent ništa ne osjeti, ja napravim taj klik, to je sve, to je to. I vibracija pomeri atlas na mesto gde bi trebalo da bude. Tačno. Ja mislim da smo završili da se žena... Hvala vam mnogo. Hvala vam puno. Jel niste zaspali? Da. Izvolite. A sad jedino što posle toga vi nemate simptome glavobolje ili neke druge simptome koje ste imali. Doktore, mnogo vam hvala. Bilo je jako korisno i potpuno novo za sve nas, jer nismo imali prilike ovo da vidimo. Čuli ste šta sve možete da rešite jednim malim procesom nameštanja atlasa. Hvala vam na svim savjetima. Nadam se da ćemo se ponovo vidjeti. Hvala vam.